Ne znam koliko će ovo trajati. Ajde jednom ja da napravim neki nekoristan video. Definitivno sam... Zaista mi ne treba ovaj original. I am getting emotional. Dobri ljudi, dobrodošli u još jednom videoklip na Milika YouTube kanalu. Evo me, kao što vidite, kada je napolju kiša, čovjek se onako ozbiljno zamisli u sebe i tako sam se ja setila da već zapravo posljednje 3 mjeseca odlažem da očistim svoje fajlove. Doterala sam sve onako do maksimalnog kapaciteta. Hoću reći, vjerovatno ne bismo ni bili u ovoj situaciji, ni ja ne bih sedela i pravila ovaj video da i dalje mogu da prebacim fajlove od videa na hard disk, ali nemam više mjesta. Nemam više mjesta. I plašim se da nastavim da snimam videe i onda da oni moraju da mi stoje u kameri i da moram zaista u posljednji trenutak da očistim sve ove fajlove. Vrijeme je da pravimo jednu reviziju. Iskreno, ne znam da li će ovo da bude satisfying kao što bi bilo čišćenje nekog fizičkog prostora. Koliko god u svom životnom prostoru bila pažljiva oko svih tih stvari koje posjedujem, zaista umem da nakrcam nepotrebne fajlove, da je to strašno. I veoma sam aljkava kada je u pitanju i desktop i onaj downloads box, znači ne smijem ni da pogledam. Da li je ovaj video neki korak ka digitalnom minimalizmu? Ne bih rekla, zato što mislim da digitalni minimalizam podrazumeva mnogo još nekih stvari. Došli u ovaj video gdje ćemo da čistimo telefon, gdje ćemo da čistimo kompjuter, gdje ćemo da čistimo sve živo. Ja sam ovdje napravila kao neku to-do listu, pošto sam morala da se saberem u glavi šta je to sve što treba da uradim. Ne znam koliko će ovo trajati. Moj ambiciozni plan jeste da uspijem da završim do večera. Sada je 4 sata popodne, možda završim do 10. Ako ne crknem, zato što ima mnogo. Ali ima mnogo. Telefon ja sam čistila u posljednjih mjesec ili dva, onako malo po malo. Sa 22.000 slika smo došli na sada, ja mislim, 15.000, 16.000 slika. Tako da nemamo baš posla koliko smo imali na početku, ali bože moj, ima i još 16.000 slika kroz koje treba da prođem i da vidim šta se tu dešava. Odlično vrijeme za thumbnail, čekaj. Nešto od toga će uspjeti. Dakle, ovdje mi se nalazi to-do lista. Dakle, prvo treba da iščistim desktop. To neće biti toliko komplikovano, nije baš strašno. Onda treba da očistim onaj deo gdje su mi downloads. Onda treba da očistim Knjigatron hard disk, pa Milika hard disk. Mislim, nisu to kao odvojeni hard diskovi. Odlučila sam ovo da podelim na delove kako bi mi bilo lakše da apsorbujem fizički i psihički, moram da priznam. Onda treba da očistim telefon, što će zapravo biti najteže. Onda treba da očistim Google Docs. Joj, majko. Mila, ovo mi najteže pada. E-mailovi neće biti toliko strašni zato što je Milica to uradila tamo negdje dok je bio ispitni rok, kad je bila u ozbiljnoj krizi. Znate, onako kad budete neraspoloženi oko ispitnog roka i onda čistite stvari koje inače nikad u životu ne biste čistili. E, to se dogodilo, bih dužila više, hajde da pređemo na ovaj video. Ne znam tačno koja će biti korist ovog videa vama, ali ajde jednom ja da napravim neki nekoristan video. Kaperat, kaperat, to znači da je svaki koristan. Please subscribe, ako vam nije teško. I na Instagram, MilikaTube. Prva stanica je desktop, hajde to da rešimo s obzirom da nema toliko. Dakle, moramo da počnemo sa nekim manjim zadatkom kako bismo dobili motivaciju. Pričam u množini, znači definitivno sam... Sve svemu, obećavam, nisam luda, ostanite da gledate. Please. Ok, mislim, ovo jeste bilo poprilično lako, tako da... Knjigatron kao ovim dijelom hard diska jeste što se uglavnom nalaze već objavljeni videi, sve to čuvam. Većinu sirovih snimaka sam izbrisala. Počela sam tek da čuvam sirove snimke kada sam krenula ovaj YouTube kanal, zato što ponekada poprilično je korisno da nešto ubacite kako biste negde popunili neki deo gdje duže pričate itd. To zahvata dosta memorije, jesu ovi real time study with me videi. Da, bukvalno jedan video je 3 giga. Znači, sad ću da vidim koliko ovaj folder sve ukupno... Da, ovaj jedan folder sa ova 4 real time study with me video nosi 8 giga, tako da mislim da ćemo ovo lijepo da izbrišemo. Otim onda vam pokažem kako izgledaju pre nego što obrišem.
dole u komentarima. Snimaću još. Sada baš gledam, zato što uvek od ovakvih čišćenja se zaustavim i onda gledam stvari. Gledam ovaj video koji sam snimila na Kališu na minus 3. Kad se probudiš jedan dan i ništa ne ide po planu od samog starta. Znači, ovo kao da je bilo pre 300 miliona godina, a ne prošle godine u aprilu. Sam kao rekla, treba će mi neko vreme da se naviknem novo, da izgovaram knjiga Throne Vlogs. E, Milice, da si znala šta te sve čeka i koje promjene te čekaju. Čovjek se na sve navikne, apsolutno na sve. Ponekad i brže nego što je očekivao. I am getting emotional. Moram da nastavim ovo da iščišćavam, a ne da gledam sve ove uspomene. Svi znamo da neću prestati do duše. Biće ovo dug dan. Biće ovo dug dan. Sad imamo i ove dijelove, naravno, koji traju 350 godina, a to je prebacivanje fajlova. Što bih mogla da radim umeđu? Umeđu vremenu mogu da čistim telefon, pravi sam multitasker. Ajmo onda da krenemo sa telefonom sad. Znači sve onako između. Ja sam prvo to mislila kao jedno po jedno, ali s obzirom da ovo me treba 20 minuta da se sve prebaci, pošto baš prebacujem sve raw snimke vezane za jedan video koji sam radila, ne želim da se ti original snimci gube u slučaju da nešto mislim, nadam Bože mi ikada zatreba, a imam original i da imam dokaze da sam radila. O, 12 minuta. Nisam dobro pročitala to. Vid mi se muti od ovih stvari. Moram da odmorim već, moram da, kao nisam, nije prošlo ni pola sata. Znači, sada razumem zašto sam ovo odlagala 3 mjeseca, bukvalno sam već umorana. A ukupno 40 minuta sve ovo radim. Ali ništa, hajde da nastavimo dalje. Joj, majko mila. Uj, boli me kičma. Ništa, pošto sam sada bukvalno uzela još jedan fail da prebacim. Znači da će trebati 45 minuta. Znate šta sledi, ne moram mnogo da objašnjam. A ovdje mi je još malo poprazna baterija. Pa to je sjajno, ja sam se ekstra pripremila za ovaj video. Da, ne mogu bukvalno više za stolom. Smorila sam se, tako da ćemo sada da pređemo na krevet. Bukvalno sam sad popila ledenu kafu, ali koji je ovo zapravo mood? Ništa, ajmo dalje. Ljudi, ne znam za vas, ali ja ogladneh. Ovo će za 12 minuta skroz da se prebaci, pa ću moći... Ovo će za 12 minuta skroz da se prebaci, pa ću moći da nastavim da radim. Ali ajde da vidim što bih mogla da prezalogajem. Vidi mi se onaj očaj zbog toga što sam jednu te istu stvar slikala 25 miliona puta. Znači, kunevam se 300 fotki, 4 različite fotke. 4 različite fotke! Mislim da ću uzeti da spremim pirinač. Pirinač koji mi je preostao. Ubacit ću jedno jaje unutra i ubacit ću ovaj pesto sos. Tako da, hajde da napravimo... Da li imam još nešto da dodam? Nima! Sprebacim ovdje. Perfetto. Olive oil. Imam pojem, ovo samo kao eksperimentišem. Želim samo nešto na brzaka da smućkam. Potrebna mi je energija. Znači, ubacimo pirinač. Jedno jaje preko. Da, bre, zaboravila sam glavni sastojak. Ako ga imam uopšte. Znam da imam. Tablaka za kuvanje. Idemo malo posolimo i onda uzmemo ovaj pesto. Velike dvije, tri kašičice. Možda sam malo previše pesta stavila. I kada možeš da staviš previše pesta. To sad lijepo izmešamo. E! Što nikad u životu nisam pomiješala ove sastojke, hajde da vidimo kakvog je ukusa ovo. Miriše ekstra. U suštini ovo je kao da ste napravili pastu, samo što ja više volim pirinač nego pastu. Pirinač mi je lakši za apsorbovanje. Bitch! Može da bude slanije, nisam ga dovoljno posolila. U suštini, ako volite slanije, samo dodajte više soli. Ali kako bi dobro pala jedna Coca-Cola uz ovo. Ili kisela voda s ledom, ili limunada s kiselom. Tamo da napišem onda mojima da kupi kiselu, pošto treba uskoro se vrati kući. Tamo da napravim
Dakle, trenutni status stvari. Htjela sam kameru. Trenutno smo na 3931 fotki, od kojih dosta toga treba da zadržim. Revidirat ćemo ovo još malo. Išla sam malo od početka, malo s kraja, tako da trenutno se nalazim negdje u srećnoj sredini. Nadam se da ću skoro biti gotova. Mukam je na telefona, znači bukvalno mukam je na ovo očima da gledam. Sada ću malo da radim na kompu. Kaže još minut i 15 sekundi za prebacivanje ova tri videoklipa. Sad vremena videomaterijala u 60 frame-a. Nešto što želim da zadržim kao uspomenu i onda... Znači jeb... Sad sam se opet smorila. Joj, znači... Smorila sam se negdje. Bolje se osjećam. Ma jok. Ide da nastavimo dalje. Evo me, pola osam je uveče. Dakle, završila sam sa organizovanjem fajlova na hard disku i sada treba da završim sa čišćenjem telefona. Umeđu vremenu sam morala da ga stavim na punjenje. Dok su mi se neke stvari prebacivale, čistila sam dodatno telefon. Trenutno smo na 10.000 slika, što je odlična stvar. Ali izgleda da ću možda i ovo uspjeti da završim večeras. One kategorije kroz koje mi je najteže da prođem jesu WhatsApp slike, Viber slike i tako te neke svakodnevne slike koje se nakupe i koje me toliko nerviraju. Ja ću onda napravim neki video gdje ću govoriti o zdravim navikama kada je u pitanju nagomilavanje digitalnog prostora, zato što mi definitivno treba da usvojim neke od njih očigledno. Ali sredila sam videoklipove koje imam, još nekih par dodatnih foldera sa slikama, screenshotovi recimo, imala sam 1700, sad ih imam 98. Pre nego što screenshotujete tu jednu stvar, dobro razmislite da li vam zaista, ali zaista treba. Zato što kod screenshotova smo uvek u fazonu kao nikad ne znaš kad će da ti zatreba. E pa evo vidiš, nije mi zatrebalo i neke stvari koje sam screenshotovala još pre godinu dana, tako da... S obzirom da je već skoro 8 sati i da s ovdje me bavim 4 sata, vrijeme je za jednu šta? Kaficu. Ili ne, završila sam sa telefonom i završila sam sa hard diskom samog laptopa, što je odlična stvar jer upravo mi se popunila kamera, tako da morat ću da prebacim nove fajlove tamo pre nego što nastavim ovo snimanje. Imam još malo vremena, to jest još malo memorije da vam pričam šta ću sljedeće da radim. Dakle, sada prolazimo kroz baš stare snimke, tako da hajde da pređemo na to. Definitivno me udara u mozak, budna sam, spremna sam, hajmo. Moj, ne da mene mrzi da dalje nastavim s ovim, ostalo mi je dve stvari na listi. 9.15 je i ne znam, iskreno ne znam. Da li da to jednostavno preskučim i da završim ovaj video i da se bacim na editovanje ovog videa ili da odradim ovo do kraja. Mislim da za danas je odlično što sam i ovo uradila. Uopšte mi nije bilo u planu da danas čistim hard disk. Častiću sebe i neću srediti Google Docs. Izvinite što sam vas razočarala, ali ovaj video služi tome da vas podsjeti da očistite svoje inboxe, da očistite svoje hard diskove, da očistite svoje telefone i da prestanete da screenshotujete sve živo. Hvala vam što ste čistili sve ove stvari sa mnom. Nisam se osjećala usamljeno u tom zadatku i uspjela sam to da preguram uz vašu pomoć. Da znate da je ovo vlogovanje ono što me je proguralo kroz čitav proces i kroz nešto što sam odlagala 3 mjeseca. Pa makar i ovaj video vas progurao kroz bilo šta što odlažete već bilo koje vrijeme, moj posao ima smisla.
će odgledio neki horror film, nemam pojma. Sve o svem, ja ću na kraju ovog videa da vas ostavim sa nekim snimcima na koje sam naišla dok sam čistila ove hard diskove. Ću vas sa tim nekim uspomenama koje su mi veoma drage. Sada ćete uživati u ovih preostalih par minuta. Tako da sve ukupno, hvala vam što ste gledali ovaj video. Nadam se da ste mi svi okej i da je sve dobro. Ako nije, evo zagrljaj. Biće sve okej. Koliko vam je to trebalo, dobili ste ga na kraju ovog videa, čija tema nema nikakve veze sa ovime što sam upravo uradila. To bi bilo to, ljudi. Hvala vam mnogo što ste gledali. Vidimo se u narednom videu. Ćas! For the camera. Rub it.